Hostel će biti u krovnom delu zgrade ZIP centra na prostoru površine 200 kvadratnih metara, kaže direktor centra Miloš Colić. U toku je izrada projektne dokumentacije. Naime, sada tražimo uslove od nadležnih javnih preduzeća što se tiče vode, struje i ostalih stvari. Projektna ideja je izrađena, idejni projekat postoji. Nadam se da ćemo do građevinskog projekta stići za nekih mesec, mesec i po dana. Nakon toga ide tender i posle tendera odabrani izvođač radova će početi sa radom. Ideja o hostelu postoji od 2011. godine. Colić kaže da su prethodnih godina konkurisali kod nadležnog ministarstva, ali da ovaj projekat nije podržan i da će ideja biti realizovana zahvaljujući podršci lokalne samouprave i turističke organizacije Pirot. Mi imamo tu nekih 7 jedinica od kojih će 4 imati svoje etaže. Ne bih da kalkulišem sa krevetima, ali mislim da ćemo imati nekih 25 kreveta sigurno. Želimo da postignemo jedan standard što se tiče hostela, da ljudi imaju čisto mesto za veoma pristojan novac gde mogu da dođu odsedno. Ono što je takođe važno, želimo da uključimo na neki način i Ministarstvo omladine i sporta i da se vežemo na jedan cilj u prethodnim strateškim dokumentima samog ministarstva, to je mobilnost mladih. Nama će i cilj biti da što više mladih iz Srbije i iz regiona dođu, odsednu ovde, koriste servise tog ZIP centra koji se tiču obilaska Stare planine, obilaska grada. Imaćemo mi tu razne programe, imamo biznis planu i da mladi ljudi upoznaju kakav je zapravo Pirot grad, koje lepote ima, koje mogućnosti nudi. Nada se da će hostel početi sa radom u septembru. ZIP centar DOO je nedavno dobio na upravljanje i prostorije u aneksu Hale K, koje će biti namenjene IT sektoru.